Beograd, zaista samo u Magacinu sviramo, a ovo ostalo putujemo po svetu, sad idemo za Švicu i tako sviramo, naravno. Ja moram te priznam, bez nekih, ja sam svirao zaista gde god ima struje. Jako sam puno svirao po Beogradu nekada, ali Magacin je zaista mesto koje zaslužuje Beograd i čim ne sviram 10 godina, ovde sam svirao već 3 puta za 3 meseca, sve ti to govori. Sigurno svaki izlazak Magacin, to sigurno. Bez konkurencije. Dobro večer, dame i gospodo. Dobro došli u Magacin. Eto nas, Boga me, posle 10 godina, pa 3 puta za redu, za 3 meseca. S velikim zadovoljstvom. Nadam se dobrom zvezdanju večeras, kao svakog puta što je bilo sad. Jedna stvar, vjesnik lepog vremena, za dobrodošlicu i vama i nama. Kišno jutro ubi do sada, ona stoji preko puta sve dok može podisla. Ajmo mala tu do mene, blizu mi je dom, da te slatka je ko lutka, tako rado bi sa njom. Njena priti jedna mokra bluza, mami mirisom, opet trka u stomaku dok me dira stopalo. Kakvo lice, kakve grudi, volim kao son, ti